Evo nas Meša. Kako? Meša, da mi moraš tu da smaraka da ne idem sada, ne izlazim. Hajde tam, da se ne stranu. Čekaj, evo. Čekaj. Gdje je ovdje? Gdje je ovdje? Gdje je ovdje? Gdje je ovdje? Gdje Ой, ты что, шалк? Ой! Как ты? Ой, мы ему сердце душу, да? А добро? Добро, а может, что там уже ушла и алку пулку на все самое. Тише, я буду спорить. Я тоже вам скажу, нам тише, да, вас будет. Да, ой, я не знаю. Thank you.
Imaš nešto manje, veće. U mene je velika ruka. U mene je nešto glomazno. Onak. Dobre. Vi šta se pomijem? To možeš dobiti samo ovu. Evo vidite bovu. Evo vidite bovu. Može. Da može, evo te, ta meni će ova. Dobaj, sad ti imaš što pola. Ajmo sad da vidimo još. Aj ovako. Aj, jel dost? Jel ćemo još? Još.
Ma nema više pa! Nema, nema više! Daj mi mesa, daj mi 10 maraka! Nema, možemo mi vladi vrati u kuću! Nema mi više pa! Nema više pa! Gdje je kum? Nino, daj mi 10 maraka, Nino! Daj kuma vamo! Nemamo više pa! Daj kuma vamo! Daj Nino, Jesse, šta si stisao? Kume! Jaj, da kom dođe! Ma ne, bojimo se mi pištolja! Zezao se! Dojte, šta ste se stisali? Ne, primamo samo eure! Nema veze, ajde! Idemo u Evropu! Zamijenit ćemo! Evo, sad predajemo mladu! Hvala! Ukrenem štiku, da imaš, šta ste tu dali? Evo vidim zašto sam dao 5 eura, ali hajde nema veze. Makar je lijepa, jel da? Super, da vidimo. Ostavite me makar da vratim nešto. Makar pola da vratim. Ne, vi ste mene uprali, ja sam mislio da s ovim parama je namore. Ovo je na pozemlju. Mi postučemo mi to. Ajde, govorite mu se. Ana, samo sekundu, nek Ana prođe. Ajde. Ima Ana. Ne znam da se zapali vas. Emira, da li ćeš bila fora za ovo? To pa ćemo poslati obaciti, dobro? A šta? Uvijek uz tebe ne boj se, moj dobri anđele. Slatki iše, da nam tamo ne pođu slatki iše. Pa što se ovdje malo slika sad, pa da... Idemo, pa. I odmah idem, dobro. Ajmo. Samo nam se malo sloni. Tako. Super. Ajde. Ajde, Robine. Melisa. Ajde. Jesi li bezobrazna? Jes morala? Jel? Jes morala? Bože, Ana, tu je otac, Bože, imam. Riba, ti, niko drugi.
Ana, ovdje s nama, Ana. Oj, glonca. Ona, ima niko ni jedni, pojci. Vidlanca, e, kume. Ovo nema izić. E, ali ima i još više niko ni jedni. Neće, neće. A da je vas? Prođe kamion do posle. Gdje je Valdin? Daj mi ključa na ulazu. Ne dam. Neće noći, ona je... Biću brata, neka nam mati. Neki idu malo. Ne može sad uznat. Ne može sad uznat. Neće moći krenuti. Neće moći krenuti. Može, samo ovo, samo. Gdje smakaj? Poč, pađi za ono, slikaj. Samo ovo. Super. Čekaj. Čekaj, nisi da vidiš što se bolje. Jel' lista? Jel' lista? Jel' lista? Jel' lista? Jel' lista? Ima lista kakva se smota na najbolja te unesu. Najbolje isti na lista psima. Dobro, ima rupe ovdje u stepenica, ne? Pa će ti broj... Ja imam gdje te rupe, evo na usta. Dobro, šešta, šešta, šešta. Ajde, druga. Evo, Dara. Ne, da se Dara. Dara, da se Dara. Dara, da se Dara.
Ne bate ovde. Evo ja ću, evo je peša što vam ti. A ide, a jo pa nije jo. Evo peša. Lako, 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 hvala si se. Odvejte to, odvejte. A što nije u redu? A neće moći čenka ko stane u gredu, ko su dovoljni. Svete, amore, svete! Neće ući, neće ući, da. Mora u rekvaciju. Gazde me kudari svoje.
Ja, ja, ja. Kako će?
Dam pašte, dam pašte, ne, hajmo, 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 hajmo! Nesajte džabe, moraš da izvazno, sada ne, hajmo! Kako se reš, pošte? Nije moje. Almira, gde, koga ste planirali? Koga ste planirali da uđe? Ne, ko, jel treba vas neko, jel kad tu ide kod vas? Raspa i mašin, kaški. Ti slika. Izvoli mlada. Ajmo. Ajde mlada, čistit ćeš sutra, ajde u cipelama. Sutra će ti, sutra ti je kraj. Ajde. Idi ti gore u čošak, kroz, u sredinu. Ček, ček. Lio, kako si? Si dobro? Dobro mi prijatelju, dobro mi prijatelju. Čestita ona snavi da se dobro slažete. Ona vas da poštuje. Enako. Moramo se poštovati. A, Bajrum, dobro nam daš sliku. Hvala, hvala. Hvala. Če se zakačavali ljudi? Jo, vidiš. Usijala mi se, Tam je trema stucala, neće se ja udavat. Da si nam zdrava i živa, ko Buda i godine, da zapamtimo. Da, da žive, žive i... Cure nam rodila i momke, da se nam sina okupa komu da zdravi živi. Ako Bog da. Ostavi se po tu. Ma što je, na tijelo ovo ostavi? Pa možeš staviti tu, pa nije poslije. Samo dola, pa sad vraćamo. Budi tamo. Znam, da se snimala, vraćamo tu štiku, samo može. Rekao da vam samo slikao, može. Samo slikaš i... Tako je. A neće snimati. I snimimo. Pa nisi ga spadne ove dvije najljepše dame sliku. Sad ćemo, sad ćemo. Čekaj, ja sam neko mladi. Tako da ja volim. Pomakti se vam malo. Može mene sve naslovati. Gužava se malo. Sad ćemo ovako sam sve. A na sve naprijed u malo. Trebali bi. Thank you.
Evo, kao svako dobro i hajero djelo, pročit ćemo jedan odloga iz Korana i evo, pročit ćemo kolega koji je Allahom voljom takva sudbina da dođe iz Sarajeva čovjeka da prisvije od vašeg vječana, pa ćemo ga zamoliti evo da nam on počne sa jednim vašim. Praktično je da tražimo, gdje ćemo se uzeti, kako
Mi smo odostali, da
Bersunihi, vel jaumi lahir, ve vel kaderi hajrihi ve šerrihi, minan lahi ta'ala. Ja vjerujem jednom jedinu Boga Allaha, vjerujem u Božje meleke, vjerujem u Božje knjige, vjerujem u Božje poslanike, vjerujem u posljednji sudnji dan, vjerujem da sve što se događa, biva sa Božjom voljom i Božjim određenjem. Ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu en la ilaha illallah, ve ešhedu en Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ja srcem vjerujem i jezikom izjavljujem da je samo jedan Bog Allah, a da je Muhammed alejhi selam Božji rob i Božji poslanik. Emir je ponavljen za nam molim. Ja, Golet Čemir. Sin Ejuba i Amiri. U ime Allaha Đalešanuhu. Veliči i prisili. Pod punom svješću i savješću. Nudim šerijatski brak. Bilići ene. Svjedoci, čuli ste? Evo Allah nam je svjedok, svi smo ovdje svjedoci na Allaha dragu, dao izjavu ponudi šerijatskog braka. Ena, molim te, ponavlja za mnom. Ja, Bilić Ena, kćerka Mersada i Almiri, u ime Allaha Đalešanuhu, bez ičije prisile i pod punom svješću i savješću, prihvatam šerijatski brak. Strane Golet Čemira. Svjedoci, evo, čuli ste Allah nam je svjedok, svi smo mi ovdje svjedoci, da su ime Allaha Đalešanuhu, tvoji mladih ljudi, dali izjavu ponudu i prihvatanje braka, evo zvanično po Allahovom zakonu, oni postaju muž i žena, da Allah blagoslovi njihovu vezu, njihov brak, pobuda, da im da, evo, čestu djecu, pobuda. Mi ćemo pročiti još jedan odlomak iz Kur'ana i pročit ćemo dobu da bude hajeli. Poslije dobi vi ćete se potpisati na predviđena mjesta ovdje na zapisnik sa šerijatskom vječom. Bismillahirrahmanirrahim. Qulidu Allaha vidu Rahman, ayyama tad'u falahul asma'u wal husna, fala tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wa tabtaghi bayna dhalika sabila. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم. فما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Salatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah alladhi qala fi kitabihi al-karim kul ayyam minkum as-salihin min ibadikum wa ghayrikum in yakunu fuqara'ikum Allahu min fadli Allahu wasi'un 'alim wa liyasta'fifa alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihimu Allahu min fadli. Sadaqallahu al-azim. Qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس منهم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان والإسلام والإحسان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعفنا فاغفر لنا ذنوبنا يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين السلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد
Ovo će ne potica, u čom kad ti prolazi. Bože,
pokoli je pajne, ispuni črnoje sve, neka znaju cure sve, da naše mir ženi se. Nikad neću, hvala ti za ljubav, hvala
Thank you.
u zajedničnom narodu poznam za društvo je ranje prijatelje za sredo sve ajde ja ne volim drama ne mogu to kriti pokažeš mi ljubav svoju u sliju u moju pokažeš mi ljubav svoju u sliju u moju se volimo mi se volimo od ljubavi naše ničeg nema snaće mi se volimo mi nas vozimo od ljubavi naše ničeg nema snaće ničeg nema snaće Za naše mladence, za društvo je ranje prijatelje, za sve cijene prisutne goste, za sve prevoznike koji odvoze i dovoze narod. Za baka specijalno. Moje ulice, a da te znam.
Yeah.
Hvala ti za ljubav što te prima, ja sam srećan čovjek, srećan što te ima, hvala ti za
si. Ona piše, ona si, ona ne znam. Thank you.
Evo znači, dragi gosti, sad će naši mladi koji je sjeli u torku, mi nastavljamo sa čovjekom čim on završe i ne. Hajde, nama će hvala, nema te hvala. Hajde, to.